Ja, meni je fator vidno govoru, sine, ne idi dol pred blok, dol je slaba družba. Ono, ne dol pred blok. A pa moj zdravnik je enkrat rekao da mora nehat kad ite. I pravo njemu fator kao, da ti meni rekaš ne tablete, ali pa neke vaje, veš, da... Pravo zdravnik, ni takih vaje. Rekao, da će se ti ne da, da saj nekad ite pred otroci. Pride fotar da mome pokliče, reče, mali, od danas napre, jas ne bom već kad ju pred tabo. Reče mi, soke. Reče, kad mi je pomemban tvoje zdravlje. Sam rekao, okej. Okay. Rekao, od danas napre, kad me vidiš da požigam cigaret, baš vani sobe! A jedno sobno stanovanje, a? Tako da, nimaš kam it, možeš iti dol. Dol pa slaba družba. I te moji slabi prijatelji, oni su mene tako lovilo krog bloka. I su vidjeli da sam hitar, a? Su rekao, mali, ti imaš talent. Ti bi rabu kaj narediti sebe. Pa ti jutar znam. Pridam jas jutar. Su mislili da mu šli fuzbal špilat, a? Gremo mi u Merkator. Mi ti ja, oni meni tako eno jakno, natlače ono od ful enih stvari, en mi otpre vrata, en pa reče laufi. I nio sam lauf. Une trgovke za mano sam, kje, jo sam zmagu. Enkrat, dvakrat, trikrat, isti dan, ista trgovina. I tko se je začel? Ta moja karijera. I spona se koliko... Slok. Evo, resnica. Spona se koliko je bio fotar ponosan ko sam po 16-ih kupo svoj prvo auto. Sam auto, gume sam žemel. Fotar je bio toliko ponosan, drug dan je šo on i mi kupo moja prvo vozniško. A spona se, jaz tko pridam domov i tko vrtim on ključ, a veš? I mami tko gleda, a mami lift u kuhni, neki dela. Sine, šta je tu? Auto. Čiga, moj. Ti kupio, ja kupio. Pa od kje ti dinar? Pa mami, sad delam prek studenta. A ja sam delao prek studenta, prek na potence od NSO sede, tamo u Emoniji, u skladišći. I to bilo dobro, veš, tko dobiš jedno plaćano na potancu, a dve plaći neseš van mim vratarija. I pol tu to auto, ako sam ga kupu, ne tko, 1000 mark je bil, 500 mark sam dao u kešu, 500 mark sam dao tko, pašuti, salame, hrenovke, aj. Kad se je dal zmen tko na obrok, aj. I nevo, ajde se predstavno, ja sam žuti, češe niste poštekal, po poklicu sam nabavljač. Ti neki rabaš, ja sam nabavam. Razne stvari, loke, ne, evo, hrana, loke, gradbeni materijal, loke, ne, tehnična roba. Evo, tu te stative smo želeli, na primjer, veš. A jeste gdje su bili najbolji stativi? U Parmaxi marketu. Neći u Maxi marketu, tam zranka, un parkinga, on kaže, trg neki. Ja. Tamo je tko enkrat na lit postavio jedan odor, tko dosta veći kao ta, i to imaš svega, tko, kar rabaš, tko, reflektori, kamere, stativi, ozvočniki, kar rabaš, veš. Polcaje u varnostniku milion, to je res, ampak se da. Kad tam je tko kao na fuzbal tekmi, ja veš, na začetku je vedno himna. I ko oni gor gledaju, une zastave, poje, još sam za laufa, sam laufa, veš. Nimaš kaj zajebat. Dva varkića za mano, boli mene, jesam tu preši. Problem je če en pred mano. Jesi predstavljati, tko je odor, tko je folk, dva varkića za mano, en pred mano, kaj dilaš? Veš, klepo magač, ste fuzbal što možda. Kak šan rolling, veš. Je pa problem če je tu tvarnostnik fuzbal špilu. Kar je zlo pogosto, uglavnom sa Varkići, bivši fuzbaleri, kar je šekuš, svi su u brambi igrali, aš, tko da njemu ti ne možeš, aš. Ampak ni pa, to je spet tog problem, kao on kad te lovi, ne lovi on tebe, on lovi statiju. Aš, i ko on prima statiju, ti beš, aš, pust pa beš. Ka važno je da ti pobegneš, aš. Ka ne ste gledali po TV-u, ta proslava, to traje 2-3 ure, ti imaš sad dva poskusa, aš. Nije nujno da ti prvič rata. Možeš biti pa hitar, možeš biti u formi, možeš biti kondicija. Če nisi hitar, ne te ga delati. Če nisi hitar, pa je tu u BTC. A po trgovine... Če pa u trgovinah je vedno bolna kondicija na formu. E, rečemo, danas ti u trgovinama tako, ti pridaš, uzamaš, ne vem, dva paketa laminata i greš. I pridaš, zdaj mi mune na blagajni i ti greš. I ona tako, gospod na zajedni, tako, fuck you! Aš. I sam, lag bi ti tko kao, jel, prostite, gospod, nisam vas vidio, pa na to sad. Ne možeš met malo stila. Aš. Pa ne možeš pizati, ti u bistvu kradaš, ne možeš to lepše povedati. Aš.
Pa tudi korektno je do nje, da ona ve, kva se dogaja. A? In polka z njo opravaš, pa imaš tako 5 metrov od unih senzorjev in še 5 metrov do vrat, a zraven je Varkić. In ti možeš biti hitrejši od njega, veš. Pa je lahko on Hussein Bolt, ampak ti možeš biti hitrejši, veš. Čeprav to zadnje cajte niti ni tako težko, kaj jebi ga. Ti laufaš za un laminat, za to da te ne dobijo, za to, da lakše kdaj pridaš, on laufa za minimalca. Komu se splača, veš. Pr Varkić je zdaj tako, ti laufaš, on laufa ene 10 metrov za tabo, potem so že nadure, pa se mu ne da, veš. Ampak sen, možeš biti hitar, možeš biti u formi. Evo rečemo, jaz kad sam delal, kad smo delali te stative, jaz sam imel 3 tedne kondicijskih priprav. Svak dan šmarna gora, golovc, laufu, treneru, trebušnjake. Kakšni moji kolege, kad me je kakšna veće naročila? To že doping je. Kva ti misliš ona dva u čanučama kad ste u bankomatu kradla? A misliš da bilo to brez dopinga? Stari. Ja nitko kako je bilo u časih, a viš časih si ti pršu u trgovina uzeo kar je tvojen šu. Vaš? Ne, sve časih je bio tu tvarnosti, pa on te tko vidu, pa se tko malo odmaknuti i dao tko jedne dva koraka prednosti, pa je bio jedan odnos, jedno spoštovanje, bo, vaš? Da on ste ga ni već, pizda, da on ste hoće Sakiću jet, pizda, jaz pridam u trgovino, gledam une kamere, me snimaju, uni alarmi, žmigaju, Varkić mi gledao, jebote, ja se počutno kao kriminalci. Vaš?